Danas ću da opakujem, a ja je, hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Zdravo svima. Ho, danas koka, šta li daje? Volim da otvaram ova jajca. Mnogo je dobro. Ovaj deo je super. Da, otvara se i zatvara se. Nikad slađa, plava kornjača. Boga mi, ovo je brža nego ostale kornjače. Da. Danas ste dobili plavu kornjaču. Šta li ćete sutra dobiti?